Dobar dan, predraže. Novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća. Jeste, i nova, novi vikend nam stiže, sve je novo. Sve je novo. A kako nam najavljuju iz stranih medija, boga mi, stiže nam novo vreme od ponedeljka 27. februara prema pisanju BBC-a, Guardiana, a boga mi, susedskih listova. Doći je do istorijskog sastanka brata Kurtija i brata Vučića i doći će do potpisivanja, odnosno de facto priznavanja Kosova, jer Bože moj, zašto da mi imamo Kosovo kada možemo da idemo bez viza, da putujemo po svetu i da uživamo i da živimo ovako dobro kao što sada živimo, ne smemo da poremetimo ovaj standard i ovo blagostanje i uživanje ovih dana i godina što imamo. Pa ja mislim da čak od nekde, to je krenulo sa Miloševićem, pa traje do danas, ja mislim da se taj izraz istorijski onako gadno izlizao i da sad više ništa ne vredi i ne znači, a možda je u nekim vremenima i značio. Jer mi imamo malo, pa istorijsko jedno, istorijsko drugo. Ja se sećam kada je ona poslanica i ministarka koja je zglajstvala Obradović se prezivala jedna mala sitna, naravno mala, ali veliki oblakač, je izjavila u jednom prilikom, kaže, posle tri istorijske pobjede napredne stranke. Znači, to istorijsko se stvarno izlizalo odavno, međutim, ja čvrsto verujem, a kad se čujemo za nedelju dana, vidjet ćemo da li sam bio u pravu, a možda i nisam, ali ja verujem da ovaj datum 27. mart u ponedeljak ima potencijal da stvarno bude istorijski, a ne ovo prevaranski istorijski obraćanje, istorijsko predsjednike i tako dalje. Tu je opet zanimljivo, ja stalno nekako govorim o toj zanimljivosti u mediji, da na primjer u našim novinama o tome su samo neke vesti, ajde kao ovi dvojica da se sastaju i to, ali u ove novinama stranim koje se ti pomenuo, evo, ti pomenuo, eto, Jutarnji list koji je imao i to tekst i to nije nas nešto ni napadao, niti obranio, ni ništa, nego je naslov je bio Kurti i Vučić u ponedeljak potpisuju sporazum koji de facto priznaje Kosovo. To je naslov. I onda posle toga u stvari i taj Jutarnji, to ti se dešava tamo koji ovdje što imaš u Vučićevim medijima da jedan objavi vest, a svi ostali to ponove. Tako i ovdje, uglavnom Reuters je taj najvažniji koji objavi u američkim novinama, što bi se reklo, u mediji tu vest. I oni sad svi to, i Deutsche Welle, i Jutarnji list, i BBC to isto to prenesu, čak nekad ne trude se ni da nešto promene, nego stave evo Reuters rekao. I znači ta vest ide i govori o tome da li je to istina, saznaćemo to vrlo, vrlo brzo. Ta vest glasi da su ove dvojice idu tamo u Brisel beše, gdje idu, ne idu da razgovaraju, ne idu da pregovaraju, ne idu da prave neku diskusiju, nego idu da potpišu ono što će da im se potpisati. To je nešto slično onom istorijskom sastanku u Vašingtonu kad su potpisali Vučić, samo onda je drugi šifter bio onaj sporazum vašingtonski, i ovo će najverovatnije da bude po istom principu, ovi će da dođu, da potpišu i da od. E to što će da potpišu, najverovatnije će Kurti da da taj ustupak i da dozvoli te zajednicu tih srpskih opština kakav god da bude, a s druge strane će da potpiše da se mi ne protivimo praktično time da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija, i onda će oni nama, onda će ALO sutra u utorak da napravi veliki naslov, Vučić pregazio Kurtija i dobili smo zajednicu srpskih opština, a ovi u Prištini će da napišu verovatno veliki naslov Kosovo de facto priznato ujedinjen od Srbije, velika pobjeda ovog sad njegovog Kurtija. Znači svako će da kao ono
posle Dejtona, kad su se vratili iz Dejtona, Izetbegović, Milošević i Tuđman i sva trojica dočekani u svojim gradovima kao pobednici, kao oni koji su, sećam se, ono bilo je prenos, evo sad ulazi u vazdušni prostor naše zemlje Milošević pobednik i tako dalje. Kakav je bio pobednik da mi ostavi svoju grbavicu i šveta, ali dobro, sad to je što je. I zato ja mislim da 27. mart može da, 27. februar, znači u ponedeljak, može da bude datum koji će deca možda jednog dana i u školama učiti. To je potencijal, kako sad izgleda dok ja i ti pričamo, ozbiljan potencijal za to postoji. E sada je pitanje, što bi rekli ovi na zapadu, od milion dolara, a kako će na to da reaguju, pa ide da kažemo i šiptarska, što nas mnogo, mnogo više zanima, ova domaća naša javnost i narod. I sada voleo bi da ti kažeš neku svoju prognozu, ali ako ćemo tačno, kao kad ideš na ove klađenje na fudbalske utakmice 1-0-2, razumeš, tu sada postoje po meni teoretski da ti ne vičeš da nešto od toga nije moguće, sve je moguće, ništa nikad nije nemoguće. I Everton je pobedio zadnji na tabeli prvog Arsenala i ovdje je moguće jedna stvar po meni najverovatnija, a to da će posle toga da se u organizaciji SNS-a u pozadini organizuje neki protest ovih proruskih snaga, jer ćemo mi u isto vreme vezano da i Rusima stavimo sankcije i da praktično priznamo Kosovo. E, posle toga će da dođe do, po meni, što ja mislim najverovatnije, a mogu da kažem zašto to mislim kasnije, šta postoji da podržava to moje mišljenje, da će da budu neke srednje veličine demonstracije, znači par hiljada ljudi ovih desničara, ali koji će u stvari da budu organizovani, tu će da se pevaju kosovske pesme, da se kliče Rusiju, to će policija da razbije uz možda određen broj povređenih, jel tako, 2, 3, 4 policijske razbijene glave, i to će da prođe. To će da prođe i onda posle toga to će da se firmo slegne i tlo kao posle zemljotresa, možda još jedan manji potres posle toga, i to će da prođe kao što nam je prošlo gej parada, uzmemo taj primjer, po toj formuli. Znači, napravimo gužvu, a onda to prođe i onda se narod, kako bi rekao, tako smiri. I anestezira, da upotrebim tvoj doktorski izraz. To je po meni ono što će da se desi. Naravno, postoji i druga varijanta, da će to da izazove, kako neko kaže, vidim, ovi kažu da li će 27. februar da izazove 27. mart. Moguće je da, ali opet da kažem, šta postoji da podržava ovu moju prvu teoriju? Moju prvu teoriju podržava, o čemu ćemo kasnije da kažemo, i ovaj protest, ne protest, nego ovo okupljanje ispred gde sam lično bio ispred crkve Svetog Marka, podrška ovima koji su u zatvoru, koji su uhapšeni na ovom protestu koji je bio protiv potpisivanja tog ugovora. O tome ću nešto da kažem, ali ja sam bio tamo i kako je tamo izgledalo i koliko se ljudi skupilo, meni to ukazuje da će ovi teško da skupe neki veći broj ljudi, jer tamo ih je, pored toliko reklame i bubnjanja i priče, došlo onako, ajde, možda u vrh glave 300 ljudi, ja bih rekao možda 250. I zato ja nekako mislim da će to predaja Kosova, što se tiče Vučića, da nekako prođe sa blagim problemima. Ipak, uzmemo i drugu varijantu, da će, to je ovako moje mišljenje. Druga stvar je moguće, ne mogu da kažem da nije moguće, da ovo izazove sada neke tektonske nezadovoljstva, jer ipak 80% ljudi u Srbiji su protiv
predaje Kosova i možda to izazove sada neke velike demonstracije da dođe 100.000 ljudi i da to izazove da mi kao 27. marta kada smo onaj trojni pakt, a koliko nam je bilo pametno, to je pitanje, ali ipak smo ga poništili, da ovdje izađe narod isto identično kod 27. marta i da onda vlast odluči zbog reakcije naroda da to ne ostvarimo, taj njegov potpis tamo ili šta je god uradio, a opet Vučić tu možda se izvuče, znaš, kao veliki državnik koji je poslušao glas naroda i tako nešto. Meni jedina šansa, nada, svetlo na kraju tunela da može da se desi tako neki veliki protest je onaj litije koje smo imali protiv homoseksualaca. To je, mora se priznati, čak i ovoga predsjednika koji je jako dobro obavešten i koji svaki dan na svom stolu prima rezultate ispitivanja da vidi šta se dešava, čak je i njega iznenadilo ona masa ljudi koja je izašla na protest, čak ajde moramo da priznamo i tebe i mene, takav broj ljudi nismo očekivali. I po meni to je najveće iznenađenje što se tiče demonstracije u zadnjih par godina, ta masovnost koja je bila, i to je jedino i tad bila kada je bio protest protiv homoseksualaca. I sad ako praviš tu logiku, ako je toliko naroda odjednom ustalo kako bi ti rekao, za nas iznenađujuće i ispunilo u beogradske ulice zbog gej parade, mogli bi da napravimo i tu neku paralelu da će sada da i ovdje da dođe do nekih ozbiljnijih protesta i da se nešto uznemiri. Sad je po meni tu sad, da li šta će da bude od tog dvoja, ja ne vjerujem da će da bude ta varijanta koju nisam ni pomenuo, ne vjerujem u te ekstremne varijante, jedna je da će to da prođe totalno nezabeleženo, tiho i da niko neće da reaguje nikako, u to ne vjerujem, sigurno će da bude nekih reakcija. Opet ne vjerujem da će da možda se ponovi neki 5. oktobar pa da nagrne cela Srbija na Beograd pa da se prevrat napravi, i to ne vjerujem. Znači vjerujem u mogućnost blagih nameštenih demonstracija i da progutamo ovu žabu, a mislim da je manja šansa, ali ne bi isključio mogućnost da dođe do ozbiljnih nereda. Ajde, koja je tvoja procena, ako smeš da je daš? Nema to što, da li smeš ili ne smeš. Vidi, prvo da krenemo redom. Ti si sad tu nabacao gomilu nekih podataka. Pa sve ovo što si ti spomenuo, od 27. marta pa do tih litija famoznih, ove sve je bilo organizacije neke mnogo jače strukture. Znači, 27. mart, to je organizacije Engleze, i to za sramotno male pare su organizovali, 40.000 funti ono vreme, i to nas je, Boga mi, koštalo 2 miliona žrtava u tom ratu, znaš, i naravno okupacija posle od tog komunističkog režima i tako dalje i tako dalje, stradanja koja jednostavno i do dana današnjeg mi patimo i jednostavno izdržavamo. Tako da, ne znam ja, to opet koja je pametna glava smislila 27. februara, 27. mart, opet imamo ljude koji nemaju baš mnogo veze sa istorijom, niti, kako da kažem, sa nekom povezanošću događaja. Jer prosto, možemo sad u 27. martu, da li je to što si rekao bilo pametno, nije bilo pametno, u tom trenutku možda to i nije bilo tako loša ideja, a u ovom trenutku prosto nema što se poredi, jednostavno, znaš, u ovom trenutku je to sumanuto glupa ideja da se proda Kosovo, u bilo kom trenutku je sumanuto glupo odreći se svoje teritorije. Tako da, opet u onom dobrom, ja mislim da je to neki pametnjaković, znači ili je polupismeni tupson, što je verovatno, ili neko ko je zlonameran, namerno, to će da napravi dve paralele, 27. mart, 27. februar, i meni se to generalno ne dopada. Što se tiče litija, dobro, to znamo da je organizovano, to smo mi pričali, to je jedna prevara klasična bila, znači ekipa koja je krenula objektivno nije mogla da skupi 100.000 ljudi na ulicama,
i da im je vlast dobrano pomogla, pa i Srpska pravoslavna crkva, i da, a da su sa druge strane ovoj homoseksualci odradili sve što su želeli da urade, znači od onih dogovora koje mi dan danas ne znamo šta je dogovoreno i potpisano sa predstavnicima vlasti, pa do one famozne šetnje gde smo ih čak prošetali i pored tako hrama Svetog Marka, gde imamo one čuvene slike, gde se one sliko i tako dalje, da bi još jedan, i oni su svoje šetnje odradili, znači bukvalno sve što su hteli, oni su dobili, tako da ja ne bi te litije su za mene bile poraz, jednostavno trošenje, besmisleno trošenje narodne energije i poraz tog nesvetnog naroda koji izlazi i koji je verao da će nešto da uradi. Svi su mi želeli da se ostvare neke stvari, da prosto ta neka normalna Srbija u svim konfesijama se javi i da se pobudi, ali pošto to nije bilo sluha da se to uradi, onda setimo se onog sramotnog govora patrijarha da ništa nije rekao, onako 45 minute pričao, a ništa nije zvanično rekao, i tako dalje, da se ne vraćamo na to, mislim, jedna opet uzaludno smo krećeli. Pa i do svih ovih protesta ovih dana, to je, nema protesta, evo, ti si sam spomenuo taj protest podrške uhapšenima, znači Zlatanoviću i Malom Damjanu. Mislim, naš stav je to, nije problem uopšte da se ne treba ljude hapsiti zbog delikta reči i mišljenja, to je ipak svojstveno nekim totalitarnim režimima, znači kao što su komunizam, nacizam ili današnja Amerika i tako, njeni satrapi gde ne smiješ da kažeš ništa što nekome nije po volji, i gde ćeš nadaljati, pa imamo na kraju krajeva na Facebooku, na Instagramu, imamo svakodnevne YouTube-u, imamo svakodnevne izlive te verbalne policije koja nas sankcioniše za nešto što nije rečeno, ali zna se tačno šta ne smije da se kaže. Znači, generalno smo protiv toga i te ljude zbog delikta mišljenja i reči treba pustiti. E sad, da li su to što su oni radili, da li je to pametno, nije pametno, da li je to ovako, onako, ja u to neću da ulazim, jer meni je sramotno da jedan predsjednik, ako se zaista deje pre naš predsjednik koji se bije sa petoricom, koji ne znam ide, sam će da vozi avion, kamion, ne znam, svemirski brod, onda se boji jednog Zlatanovića, ti si bio kod njegove emisije, vidio si ga, ja isto znam čoveka, što je jedan sitan čovek koji zaista ne izaziva zbog svog hendikepa, znači stvarno ne može da izazove, kako da kažem, ne može da uplaši nikoga, mislim, ja nisam neki, kako da kažem, kavgađi, ali kad mi taj čovjek pozva da se bijemo, ja iz sramote ne bi izašao, mislim, ne znam, gde se bijem sa njim, mislim. A naš hrabri predsjednik se boji jednog Dejana Petra Zlatanovića, to samo pokazuje koliko je to sve bez veze, koliko je taj tigar ne od papira, nego od paučine, koliko je to, znači ako se ti plašiš predsjedniče, ovamo pričaju, trenirao boks, trenirao, mislim, plašiš se jednog Zlatanovića, mislim, onda si bednik, najbedniji, mislim, nada mi to znamo, i to je ta gesta, pored hapšenja ljudi koje generalno nije trebalo hapsiti, jednostavno samo pokazuje, to je još jedna sramota, znači ako tebe jedan Dejan Petar Zlatanović plaši, onda stvarno si ti ne dno dna, nego jedno 7 metara ispod tog dna, što se toga tiče. E sad, sam si rekao da to pokazuje kada se u toj nekoj organizaciji, kako ti voliš da kažeš patriotskih organizacija ili desnice, kako si to nazvao, kada se to organizuje, to je taj realna veličina, a pritom koliko si mi ti ispričao, bilo je skoro svih, da kažeš, kolega naših ovih iz alternativnih kanala koji su dali podršku Zlatanoviću, i što je u redu, ja to apsolutno podržavam. Tako da zanemarimo veći broj kanala, ostalo ljudi što je došlo sa strane, njegovi gosti i tako dalje, to je zanemarljiv broj. Znači, to ti je realnost koliko može ta linija da skupi ljudi na ulici. I to je realnost. Znači, sve što ima preko tog broja, znaš da je neko im pomogao. Znaš, to je vrlo prosta matematika, to ti kao onaj čuveni protesti 2020. godine, kad su oni imali, znači, organizovali protesti, bilo je 20-30 ljudi i to bi sve puklo da studenti nisu krenuli da se bune iz studentskog doma, što su zatvoreni i tako dalje, i što ovi ne mogu idu u kafiće, i onda je krenula frka. Znači, mislim, nema to što si ti rekao da će nekako decenica nešto da skupim, a to je juče bio taj prikaz koliko to može realno da se skupi. Što se toga tiče, da li će biti neki pobune? Pa ja ne znam, vidi, ja ne bi, prvo i osnovno, ja se uopšte ne bi kladio, ne bi stavio velike pare da će 27. godine dođe u neko potpisivanje nekog ozbiljnog sporazuma. Drugo, mi imamo gomilu
gomilu izvora koji nas upozoravaju ili koji nas kreću pažnju da je upravo za vreme tog hapšenja Kneževića i Zlatanovića, da je upravo za to vreme se pozadine nešto događalo, znaš. I pre toga, ono kad smo se klikali da su oni tukli u skupštini i tako dalje. Tako da, znaš, ja bih volio da znam te stvari, šta se događalo u toj pozadini, pa bi onda na osnovu toga mogu da dam neku procenu, znaš. Neki kažu da se tada već Brnabićka sastajala sa Kurtijem, da je nešto dogovoreno. Šta je dogovoreno, mi to ne znamo, niti ćemo na kraju krajeva, opet dobra istorija nas uči, da mi nikad ne saznamo šta su oni zapravo dogovarali, šta su oni potpisali, šta potpisuju, šta daju. Znači, prvo, ne bi se kladio da će to sutra da bude potpisano, ja ipak se držim onoga da sve što ružno što nam se dešava, dešava nam se u martu, tako da ja bi ipak dočekao neki mart. Možda će čak, pošto vole da budu onako cinični hostapleri, kao što je Kumanovski sporazum, pa eto, kao gubite Kosovo baš u Kumanovu, posle koje bitke ste ga vratili, možda će to baš biti na 27. mart, recimo, iz nekog njihovog hira, da to bude potpisivanje tada, ili možda će baš biti na neki 20. ili 21. mart, ili ne znam, možda na neku drugu godišnicu, ili možda na godišnicu smrti Slobodana Miloševića, to je isto nekdo martor, tako. Ja verujem da će oni idu na te neke datume, znaš, to mi je realnije nekako, to mi onako liči više na njih, na njihov modus operandi, što bi rekli ovi na ovom starosrpskom jeziku. Što se toga tiče? Što se tiče odgovora naroda, pa znaš šta, tu je veliki problem. Tu je veliki problem iz nekoliko razloga. Prvo, slažem se ja s tobom da smo mi negde skuvani i da neka velika reakcija, to sam malo prispomenuo, teško da bi mogla da se desi, da se očekuje realno. Znaš, da ti sad realno očekuješ da će neko izaći da je to. Međutim, znaš šta, Srbija je ovo, znaš, Kosovo je nama svima, jer da se mi ne lažemo, većina ljudi ima svojih problema, prvenstveno materijalni. Ljudi gledaju oko sebe, sve poskupljuje, sve se, znaš. I da sad napravim paralelu sa, recimo, Karađorđevom bunom. Ljudi misle da je Karađorđeva buna izvedena zbog, ne znam, neke represalije, Turaka i tako dalje. Ne, Karađorđeva buna je, u osnovu Karađorđeva buna je bio ekonomski problem. Jer su oni podigli se 10%, digli su na 20 ili koliko posto poreza i naplaćivali su to u grupu. I to je bio osnov zašto je narod pristao da se šiba s Turcima i tako dalje. Inače, ne bi oni da su ovi ostali na desetku, teško bi Karađorđe uopšte i Austrijanci koji su to postali, teško bi se tu napravio neka ozbiljna buna. Tako da i sada, znaš, ne treba osim tog poniženja oduzimanja naše kolevke i, znači, ne kaže se džabe Kosovo je Srbije, s čime se ja generalno negdje slažem, najde kažemo moderne Srbije, postoji taj ekonomski segment, zima u kojoj naravno svima stižu račune, nova godina, sad stižu nam, ne znam, ono, od poreza, od onog neplaćenih stvari s prošle godine i tako dalje. Tako da, znaš, nisam ja ubeđen, gomila ljudi je nezadovoljni. Gde god sad ovih dana odem, znaš, svi nešto kao imaju sve probleme, svi se nešto žale. I jednostavno, možda, znaš, da se povežu jedna i druga komponenta, pa onda da se napravi neki haos. Znači, ja ne bi sasvim, kako da kažem, se kladio da neće biti, da smo skuvani do kraja, da neće biti nikakve pobune. Znači, ne bi to ostavio kao otvoreno, ja ipak mislim da i to jedna doza realnosti koja možda se očekuje, jer ipak, znaš, nikad ne znaš šta može da se desi, znaš, ako nekome u klaviri kaže, dobro, čekaj ljudi, stani bre, jel vidiš da smo bre izdani, jel vidiš da, ne znam, ono, nemam više ono, domaćih proizvoda, da nam se selo uništava, da se sve to truje i tako dalje, nikad se ne zna, znaš, moguće, tako da se ja ne bi baš kladio da smo mi sasvim ugušeni, a drugo, ja bi ti još jednu stvar gledano tako, onda ajde da postavimo pitanje, možda i ovo što su oni pustili, znaš, u medije, možda je to jedna, kako da kažem, štih proba za to da se vidi da li, kako će narod reaguje na to, znaš, može i to da se desi, jer znaš te meni u cijeloj priči najneverovatnije. Najneverovatnije je sledeće, bazi, Vučić, možemo je pričati o njemu što god hoćemo, ali on uopšte nije neki tupson, da tako kažem, kad je u pitanju taj politički pragmatizam, i on je tu jedan od, vjerojatno, najveštiji igrač na našem prostoru. On je svestan toga da tog sekunda kada on to uradi, njega zapad klanja. Znači, on je svestan toga. To je prosto, znaš, to je uvijek ona čuvena Kissingerova o tome da kako Bog treba da se odnosi prema njihovim prijateljima, neprijateljima i prijateljima, da zapravo gde on sam kaže, mi se prema prijateljima odnosimo upravo tako, znači iskoristimo ih i šutemo.
I to Vučić odlično zna. I na kraju krajeva, gledaj, svi su odlazili u onom trenutku kada im istekla upotrebna vrednost. Ono što mi sada vidimo da zaista on ima neke probleme ovde, da ima probleme i u svojoj stranci i da, znaš, neke stvari se događaju, nisam siguran da njemu treba Oreol izdajnika Kosova. Znaš, i to u ovom trenutku. Ja nisam siguran u to, jer kažem opet, istog sekunda on je završio karijeru, istog sekunda će da se pojavi neki novi opozicionar, da li će to biti ovaj ili onaj tamo u Skupštini, ili će opet neko drugi, ili će tako neko iz te, da kažem, građanske Srbije, tipa Vesna Pešić, da kaže, vidi, ovaj čika je dobar, treba glasamo svi za njega, i svi odjednom kao polete, kao što se desilo, tako kako je ona podrška Vesne Pešić Tomi Nikoliću je bila presudna, i to je bio znak da jednostavno je Tadić završio karijeru. Tako da, znaš, može i ovo da bude neka vrsta tih provera. Ja opet kažem, svi analitičari koji dobro poznaju Vučića situaciju slažu se u tome da će on se truditi da vrda koliko god može da bi izbjegao jednostavno to, jer je on svestan da on završava karijernog sekunda kad stavi potpis, on je svoju priču završio, onda mu se gasi računi, jednostavno onda sve ono što si uzeo više, to je relativizuje se, ali tako, i jednostavno nisam siguran da je on, da je pametno za njega. Sa druge strane, ima to što si ti rekao da već je negdje Dačić u nekim izjavama malo se distancirao od Rusa i da malo je to najavio, ne znam, okretanjem tog kursa. Pa dobro, znaš šta, može i to da bude jedna vrsta igre, ali vidio da se socijalisti nisu nešto oko ovih frke u Skupštini i tako dalje, oni se uopšte nešto nisu mešali. Znači, bili su potpuno i negde, kako da kažem, marginalizovani, držali su se po strani, a i nekako su delovali tako da oni kao da, kako da kažem, se pregrupišu. Tako da moguće da i to je jedan deo igre, opet ja ipak mislim da je ovo neka vrsta isprobavanja, neka vrsta, jer, pazi, nemoj zaboraviti još jednu stvar. Opet se vraćam, mi smo to pričali pre par meseci, kada su bile one priče oko onih protesta na onim prelazima i tako. Vidi, čak i da on to potpiše, čak i da ovde bude, kako da kažem, mršavo i da bude onako slab odziv ljudi na neke proteste, mada ja ne znam, znaš, meni uvek sa tim protestima problem šta ti pokazuješ, znaš, to ono što sam pitao, što nismo bili na tom protestu gde su ovi uhapšeni, tako pa znam, ali ne znam šta je poenta protesta, znaš, mislim, šta hoćete da postignete, to je ono što je meni zanimljivo, šta, znaš, ajde, te lice su imale neki smisao, na početku je bilo osmišljeno, dobro, idemo proti toga, znaš, ali sve ovo ostalo, ne vidim jasan motiv, znaš, ne vidim jasan cilj, u stvari, motiv tu neki postojali, znaš, ne vidim cilj tog protesta, znaš, ono, jednostavno, idemo tamo, pa ćemo mi da vičemo Vučiću pedoru, ne znam, ono, živela Rusija, mislim. Možeš misliti, znaš ono, to je, kakav mi je to motiv, šta, idem dajem podršku Rusiji. Mislim, Rusija zna gde je, šta je, Rusija zna i nema niko ko ne zna kakvo raspoloženje ovog naroda, odnosno na, ne znam, sukobu u Ukrajini, da smo većinski sigurno na strani Rusije, ne na strani Ukrajine, i to je prosto tako, da se to treba vikati bez veze. Ne znam šta dobija s time, znaš, meni je to, to je bilo zanimljivo, kao, pa idemo da kažem, pa šta da kažem, šta se kao to, a posle ne, znaš, ovi nas kecaju nas ceo život, je u 1000 godina kecaju nas, tretiraju ko male Rusije, jer ćemo mi još da idemo tamo, se deremo, živjela Rusija. Znaš, meni je to sve bez veze, moram da priznam, znaš, nema logike nikad. Znaš, drugo je da je to sad neka novo stvorena država, pa mislim kao, eto, dajemo im podršku, znaš, ovo, brate, zna se, razumeš, ne znam, ono, od Petog Petra Cetinskog, koji je proklao svako koji krene protiv Rusije, pa ne znam, do danas, znači, znaš, mislim, to se zna da je to da će naša simpatija naravno biti uvek na strani naše braće i po veri, a i po krvi i korenu, ali tako, ipak su oni naša mlađa braća, tako da, kako da kažemo, normalno da smo u nekim rodbinskim vezama, ništa to nije neobično. Zato kažem, meni to sve malo nejasno, znaš, sve to meni malo mutno i meni to sve nekako deluje, znaš, čak i ta priča, eto, bi mogla da bude danas sutra, ako se nešto desi, da kaže, eto, oni su imali snagu, Zatanović, Demirović su imali snagu, Danja Knežević su imali snagu da izvedu neke ljude, proteste, pa su zato sklonjeni i tako dalje. Znači, čak i to bi moglo da se uvede u neku priču, kako da kažem, celu tu temu, da se to malo razrađuje, jer jednostavno sve može da se proda, znaš, kao što ti danas možeš da vidiš, ne znam, onom Informeru, ali tako već, kako se zove, Informer, one novine gde su, ne znam, onog doktora Igora Mirovića proglasili za onog potpuno drugog lika, znaš, mislim, potpuno je rasulote, vidiš da ovde je sve to, da nikakve veze nema, pazi, ne postoji informacije, da se bukvalno sve izmišlja, znaš, ja verujem da mi sad možemo da pričamo
ne znam, videli smo vanzemaljce ili ne znam, sleteli su, razumno, sinoć na začaru sam pio kafu sa ono, ovaj, terestrijancima ili ne znam čime, znaš, mislim da je to sve na tom nivou, to je prosto, tako da, ajde da vidimo, ajde da ovaj, više ne stiskamo tu temu, ajde vidimo šta će biti, ja nisam ubeđen da će biti bilo šta ozbiljno, i opet kažem, čak i ako bude, nisam ubeđen da će izostati potpuno ovaj, taj odgovor, kažem, Srba, jer opet kažem, ako se Srbi na Kosovu i Metohiji pobune, onda ja ne verujem da će izostati ovaj, odgovor centralne Srbije. Onda se tu uključuju ljudi koji su vezani krvno, znači se oni koji su ratovali dole, koji su ostavili delove tela, ostavili svoju krv, ostavili svoju mladost dole i zdravlje, onda, znaš, uključuju se oni, uz njih ide ovaj, sad veći podmladak i mnogi drugi bi tu stali, tako da ja se ne bi zezao, znaš, baš da sam ja siguran, niti bi ja stavio pare ovde, što proći tako mekano, znaš, to kao, eto, mi smo skuvani, sad će mi to, znaš, to što ove budale pričaju o tome da nećeš putovati, ne znam, ono, ma to, ja mislim da većinski, da se uradi većinska anketa i da se realno pita stanje Srbije, da li bi prodao Kosovo za, ne znam, to što ćeš ići jednom u Temišću ili Cegidin, nisam ubeđen da je većina glasala za putovanje, znaš, eto, to ti je, smeo sam, evo, sam smeo sam da ti kažem što se misli na tu temu. Ajde sada da malo progovorimo i ovom skupu na kome sam ja bio, a to je skup tako koji je trebao da da podršku molitvenu, što bi se reklo, ovaj, utamničenima. I onda meni je ovako, ajde, i to bi volao da ti prokomentarišeš, pošto si ti dugo godina, da tako kažem, u ovoj internet, ovaj, YouTube zajednici, ja bih rekao našim ovim ovaj, slušalcima, verujem da oni ne slušaju samo nas, nego i ove druge ljude na internet kanalima, i meni je prvo veliko iznenađenje bilo, sad zaboravljam kada, otprilike pre 2 godine, kada su, da kažem, zvezde ovaj, ovih YouTube kanala, odnosno oni ljudi koji imaju ovaj najveći broj pregleda kad se pojave, tu je bio na primjer Dejan Lučić, pa su bili ovaj Komazec i Dragaš, onaj Dragan Ivanović koji je bio urednik Nina, ne mogu da se setim ko još, oni su jedno duže vremena, znači, najavljivali veliki skup, ovaj, ja mislim da je bilo pred skupštinom, gde su se bunili, ne znam, protiv ovaj vlasti ili ne znam čega, i onda je bio ovaj Dragan Jovanović posle tog skupa gost u nekoj emisiji, i on je rekao da je njemu Dragaš rekao da će tu minimalno, onako minimalno, ako je sve najgore, da dođe 20.000 ljudi, očekuje se najverovatnije 50, ali može da se desi da dođe 100.000. To je Dragaš preneo ovaj Jovanoviću. I na kraju je na tom skupu ovaj bilo jedno 200 ljudi, da ga čak nisu ni održali, onako posramljeni koliko je to ljudi došlo. I onda je tad se postavilo pitanje, znaš, tad je bilo zanimljiv zaključak da ti imaš taj slučaj, eto, ovih ljudi koji sam pomenuo, koji ima, ne znam, 50-100 hiljada pregleda, što bi se reklo, ali ovaj, i narod ga gleda i prati ga, ali u momentu kad treba da ga podrži i da izađe na ulicu, takvih ljudi nema. I nikomu ne izađe, znači masa ovih ljudi koji slušaju onda i nas dvojicu i ostale su tu da slušaju, ali ne da uđu u neku akciju i ne da se pokrenu. E sad to pričam zato što sam juče, je potpuno ista situacija bila sa ovim skupom, sad ja sam, sad moram da kažem i lično zato što znam Zlatanovića i što sam i sarađivao s njim, ovaj, a i zato što nam je obrnio okreni i neka vrsta kolege, ovaj, ipak radi ovo isto što i mi radimo na svako na svoj način, onda sam ja za taj njegov slučaj, kako bi ti rekao, bio mnogo više zainteresan nego uobičajeno, jer nam je neki kolega. I onda sam pratio. I on je za divno čudo ovaj, postao, da kažem, Bože me oprosti, u kojim okolnostima, ali u jednom momentu jako popularan, zato što se o njemu govorilo u skupštini, jer je neka poslanica postavila to pitanje, pa o njemu su počeli da, njega su počeli da pominju, a nikad ga ranije nisu pomenuli, ovaj Danas, ne znam, Nova S, pa je čak i tabloidima bio veliki naslov u Alo,
Zlatanović se uplašio i tako nešto kao ovaj, oni našli u zatvoru šta se dešava. Znači svi su ga sad pominjali, i ovi protiv njega i ovi za njega. I onda njemu podršku zvanične su dali, to sam vidio na njegovom web sajtu, znači vrlo eminentni ovdje likovi, Miro Lompar, ovaj, onda čak ajde i Obradović, ovaj Boško, pa Antonić, ovaj šta je on, ovaj profesor i tako dalje. Znači imao je veliki broj ljudi koji su ga podržali, ovaj, i tražili da se on pusti iz zatvora, i kažem ti, medijski je dosta bio pokriven, kako bi ti rekao. E sad kad sam ja sve to pratio, onda sam ja pomislio da će tu baš veliki broj ljudi da dođe, i što ti kažeš, čak, ja sam čak rekao u nekom, jedan me uvatio tamo ovaj, od ovih YouTube kanala da dam neku izjavu kad sam bio na ovom skupu, i ja sam tu rekao da u ovom slučaju, ovo što si ti rekao na početku, da je sada neki novinar, na primjer koji je na drugoj strani nego mi, da je neki novinar od ovih drugosrbijanaca, na primjer, koji NATO ovaj forsira i koji misli da treba da se preda Kosovo, da je on bio na nekom mitingu, da je nešto rekao i da ga je uhapsila policija, ja bi i njega podržao, pazi. Znači nije važno šta je taj čovjek pričao čak uopšte, ni čime se bavi, nego je važno da je on kažnjen zbog izgovorene reči, a mi smo pomislili da su ta vremena tog verbalnog delikta sahranjena sa Brozom, ali nisu. I zato ovog Zlatanovića treba da podržimo, da ovaj, zato što je stvarno na pravdi Boga ovaj on uhapšen, sad da uopšte ne raspravljamo o njegovom delovanju i njegovim misijama, nevažno je to, ali treba to da podržimo. I ja kad sam otišao tamo, znači tamo saberi i oduzmi, ja mislim, gledaj ti, tamo su došli, eto ajde da procenim, ovaj, on, znači govor, bila su dva, tri govornika ovaj, koji su vrlo kratko govorili, ovaj profesor Mirović, jedna je bila poslanica, i poznajem je ovako sa televizije, ne mogu sjetiti kako se zove, i još jedna koja je sa ovom doktorkom Stojković, jel tako, u grupi, i oni su održali ovaj, vrlo kratke govore po 5 minuta, i bili su na stepenicama ispred crkve Svetog Marka, a ispred na onom platovu bilo je, ajde sada da on verujem da se ne uvrede ovi organizatori, da smanjujem broj ljudi, ali ajde da kažem 300 maksimalno, pazi maksimalno. I onda tu je bio i jedan iz ovih patrola da održi govor, i bilo je, vidi se sada, malo ljudi iz tih patrola, bilo je ovih naš, koji rekao sam ti da sam prepoznao masu njih, i onaj, kako se zove, onog Žarkovića, i bio je onaj Paroški, kako se zove, tako prepoznao sam te neke likove ove što ja i ti znamo, bio je i Toma Crnogorac. I onda kad sabereš i oduzmeš, na tom skupu su bili ovaj, od ovog Zlatanovića verovatno rodbina i oni poznanici njegovi, i ovi iz patrola i njihovi poznanici, kako bi ti rekao. Tako da saberi oduzmi, sve to je izazvalo da ovom čoveku na podršku dođe manje više ovaj malo šira porodica i broj prijatelja, i niko drugi sa strane. I onda se setimo one čuvene, jel tako, iz Nemačke, onog tipa koga su došli nacisti i odvali u logor, koji ovaj, pa je on rekao kad su dolazili da hapse komuniste, ja sam se sklonio u stranu, kad su došli da hapse Jevreje, ja sam se sklonio u stranu, a kad su došli da ovaj hapse mene, nije bilo nikog okolo, jer su se svi ostali sklonili. I to je ovdje, tu vidiš situaciju da se svi sklanjaju od toga, i to nije prvi put, i to se dešava i ranije, i čak taj skup koji je bio gdje je ovaj rekao kako veše, ko potpiše njega ubiše, zato je uhapšen, i taj skup kad vidiš sada koje su procene, vidim neko je prošli put na naš, ne znam, ovaj komentar rekao lažete, bilo je više ljudi, a ovaj, to je bilo isto jedan vrlo, vrlo mali broj ljudi. Kad ti pomisliš da samo u Beogradu prema nekim anketama imaš 80.000 ljudi koji su ovaj proterani sa Kosova, pa tu su negdje u Beogradu ili negdje u ovaj u
u Smederevu ili gde, čak oni, pazi, nisu došli na jedan protest koji je za Srbe sa Kosova, što ti kažeš, tu je sad problem ko zove, jer ljudi gledaju ko zove, a ne o čemu se radi na tom protestu, ali to je stvarno i ovo i ono, na moju žalost, prošlo tako, moram da ti kažem, jadno i bedno i žalosno, i onda pomisliš kad sve to vidiš da je stvarno ovde, što bi rekao Njegoš, da snom mrtvijem moje pleme snom mrtvijem spava, je li tako veš? Znači, izgleda da spavamo mi svi mrtvijem snom i da smo anestezirani i skuvani totalno, ali možda, ajde, da se ogradim što ti kažeš, ljudi gledaju ko poziva, pa ove patrole nisu uspele u zadnjih par godina da steknu poverenje ljudi i neki ozbiljni imidž, jer su ponekad i omanjivali ovim svojim akcijama i nisu baš sve odradili uvek ko što je trebalo, pa su, eto, poverenja nema. Ali opet, znaš, kažem ti, u ovom slučaju ja sam očekivao da će ovom jadniku koji je tamo uhapšen, koji je čovjek invalid od rođenja, razumeš, da bude jedna, da dođu ljudi ne iz političkih, kako bi rekao, nego iz humanitarnih razloga isključivo. Eto, tako da moram da kažem da sam ja kod ovog skupa ovako otišao odande, ajde da kažem malo ovako razočaran, sve to lepo bilo kako je organizovano. I opet da kažem za one tu, to sam i tebi rekao, da kažem za naše slušaoce, meni su na tom skupu bile dve zanimljivosti koje bi mogao da izdvojim. Prvo, da je govornik Mirović, je tako, on je na početku rekao mi Srbi nismo neutralni u ovom ratu, nego smo uz Rusiju, što je izazvalo, je tako, aplauze ono malo prisutnih. Onda na kraju je došao i neko sa nekim ogromnim zvučnicima i pustio rusku himnu na kraju. A opet je vrlo zanimljivo da je bio plan, kako smo mi to shvatili iz poziva, da zapalimo po sveću za zdravlje, jel tako, utamničenih, i da im poželimo, da im Bog da se što pre puste. Ali je zanimljivo da je Mirović, kad je narod sad trebao da uđe u crkvu Svetog Marka, mi bili na ulazu tamo svi, on je rekao da ne ulazimo u crkvu Svetog Marka, nego idemo okolo, jer je iza, ko ne zna, možda mala ruska crkva koja je iza crkve Svetog Marka, koja je tu godinama i godinama, to je crkva Moskovske patrijaršije, jedina, koliko ja znam, u Beogradu ruska crkva. I onda su svi otišli da zapale sveću u ruskoj crkvi. Tako da, ajde, znači, ceo taj skup, pored te podrške uhapšenima, ti ljudi koji su se skupili, tu su prikazali, kako bi rekao, i jednu jednoglasnu i čvrstu podršku Rusiji. Eto, to izveštavam, kako bi ti rekao, da izvestim kako je bilo za one koji nisu, a verujem da je retko ko bio, jer je tako malo naroda bilo. A dobro, samo jedna istruka, nije to jedina, ima još jedna ruska crkva, koliko ja znam, i ima ih još nekoliko u Srbiji, ali to je sad druga priča. Pa dobro, samo ajde da izvini, sad sam se setio, da ajde završimo sa nekom, ajde malo, kako bi rekao, opuštenijom temom, ako se slažeš, ali ne znam da li si ti primetio uopšte to da su naši estradni umetnici, valjda njih četvoro, isterani iz Hrvatske i da im nije dozvoljeno da imaju koncert u Puli, a kad su oni hteli da taj koncert naprave posle u Osijeku, i odande su isterani. Jesi ti pratio te događaje? Jesam pratio, i da ti kažem jednu stvar, ja to apsolutno podržavam, vidi, jeste to neki necivilizacijski čin i sve ostalo, znaš, ali ja to generalno podržavam. Ja bi isto to uradio ovde, znači čekaj bre, mi imamo evropske standarde, mi imamo svoju, kako se zove, zaostavštinu, šta će nama, razumeš, svi ti koji dolaze s dana ovde da pevaju. Ja bi to isto tako, lagano bi uveo reciprocitet, razumeš, i sve hrvatske
bosanske, već kako se zovu, razumeš te umetnike, lagano bi im zabranio nastupanje ovde, koji, da smo mi neka država, to bi tako trebalo da bude, jednostavno to se tako radi, to je jedno od, kako da kažem, sestava, mislim, diplomatije, prosto ti si zabranio mojima, ja ću braniti tvojima, isto kao što bi lagano proterao sve proizvode, znači, ovaj, tih stranih firmi, razumeš da se štiti domaće, tako da to je prosto, znaš, meni je to okej, ne vidim ja to ništa loše, razumeš da taj pijani gradonačelnik tamo lupetao baljenke, razumeš da i onog nesetnog Kuliša koji je Hrvat proglasio za srpsko smeće, ali dobro, to je tako, prosto razumeš, ove, ne znaš što... Da, dobro, znaš šta, ja sam potpuno isto koji ti razmišljao i ovde je vrlo zanimljiva situacija po meni, ovako kad malo dublje gledaš. Prvo, ovaj gradonačelnik Osijeka, on je sada, čak neko mu je sastavio ili on je jako lepo sastavio obrazloženje zašto on ne prima ovu četvoro, ali vrlo je on to mudro napravio da to, za razliku iz ovog od Pule koja je budalčina, ovaj je to napravio majstorski da uopšte reč Srbin ili Srbija ili Srpsko nije pomenuo i on je samo rekao da oni u Osijeku, da su oni, jel tako, žive u Ujedinjenoj Evropi, da imaju tradicije kulturne iz Austro-Ugarske, da oni imaju svoje, ne znam šta, kulturu i tradiciju i da oni ne žele da se ovakvim kičom ili ovim džubretom od muzike kvari ta njihova hrvatska uzvišena kultura. Lepo je on to napisao, ali o čemu se tu radi? Radi se o tome, prvo, da ovi nisu Srbi, sigurno ih niko ne bi dirao, bez obzira na što se ja slažem na to džubre koje oni izvode i na taj kič, nego su, njima je problem što su Srbi. I s druge strane, ako oni Hrvati smatraju da su kulturan narod, pa će Ana Bekuta i Keba i ovi divljaci kao da im utiču da narod sada ne bude tako kulturan, ono što smo mi prošle nedelje govorili, izraz vaše kulture je hrvatske, kako bi ti rekao, predstavnik koga šaljete na Euroviziju. I ako sada je u redu tebi sa te kulturne, istorijske strane da ti dolaze ovi perverznjaci da ti predstavljaju državu, a smeta ti sad što malo zavija, razumeš, ove naše narodnjake. I tako da, što ja podržavam što ti kažeš, njih da ove naše djele tamo ne prime, i tako i treba, ali opet je to izraz, i tu pokazuju taj svoj šovinizam koji oni imaju. Ali opet s druge strane, ja sad bi ponovio na to čuvenu stvar da je, ja ne mogu da se setim kako se Dino Merlin zove, Dino nešto Hadži Dervišević ili ne znam komu je prezime. Hadži Halilović. E, jeste, pazi, ja sam sreo jednog Srbina iz Bosne i on meni kaže, vidim da je kaže, ajde malo opstoje, pa kaže, kakvi ste vi to ljudi u Srbiji, kad je Odža napunio kod vas arenu. Ja pitam, izvini, u kome se radi Odža, o jebo ti njega, znaš, što pjeva tamo, Merlin, oni Srbi njega tamo zovu Odža. I sada kad ti odeš na Google koji sve zna i upišeš njegovo ime i prezime i dodaš o Srbima, onda možeš da nađeš 3-4 njegove izjave da nas je napljuo ko najgore divljake i najgore koljače, a opet možeš da nađeš da je tamo, a u redu je to finansirao gradnje nekih džamija. I taj takav koji nas je toliko napljuo, taj Odža, on napuni hipotrom u Kragujevcu, u srcu Šumadije u Kragujevcu. On imao na hipodromu koncert koji je bio rasprodat i smatra se za jedan od najvećih koncerata koji je bio u Kragujevcu. Odža. I onda sada mi postavimo pitanje da li su budale ovi Hrvati što zabranjuju našim pevačima tamo, a mi smo pametni, pazi, pa nam ovdje dolaze i pune arenu Kurta i Murta iz Hrvatske ili muslimani iz Bosne,
Slažem se s tobom, a evo da se nekad ja, nas dvojica složimo da bi to trebali nešto da uradimo na tome, ali nema ko, kako bi ti rekao. I ti, ja bi ti, na primjer, ako ne veruješ, znam, ajde možda izdržiš, ja sam jedno vreme slušao jedan od radio programa, mogu ti kažem koji, da sad ovdje ne govorim, i to jako popularan program ovdje, FM stanica, koja bar jedna od tri pesme je ili hrvatska ili od muslimana ili Hrvata. Bar jedna od tri. Tamo se dešava, na primjer, Berova ili ne, da oni imaju, na primjer, tri uzastopce hrvatske pesme. Oliver Dragović ne može da omane da peva bar dva puta na dan na tom programu. I sada neko smatra možda to i dobro, znaš, možda i loše, ja smatram da nije. I ja smatram da ovdje treba, kao što imamo svuda, da damo jedan program i da se zove hrvatske pjesme. I jedna stanica nek ide i ko hoće da sluša ta hrvatske pjesme, evo imamo i Hrvata po Srbiji, ima tu stanicu i nek sluša. Ali nemoj nama to da uvaljuješ na najpopularnije kanale ovdje, da nam uvaljuješ te pesme. Tako da, eto, Mogu ja se da, izvinite što te prekinuo, ali prosto ne slažem se apsolutno s tobom. Zato što jedna stvar, rečeš u tome, ne smijete meni što to peva neko ko je katolik ili ko je musliman, to me baš boli ovo. Znaš, jer na kraju krajeva Šantićeva jedna od najljepših pesama nije Kristina, nego je Mina. Znaš, inače imaš gomilu nekih primjera iz naše istorije, znači sve su to, sviđalo se nama ili ne, to su ljudi iste krvi, isto plemena, mislim, znaš, sad, kako se krstili i mole, to je njihova stvar i njihov problem. Znači, nisam ja protiv toga da se zabrani neka pesma, znaš, kao je sad, nećemo što je to hrvatska, ne, nego samo se uvede reciprocitet, znači, ako mi ne možemo da nastupamo tamo, ne možete ni vi ovdje. Potpuno mi je nevažno da li je pevač iz, ne znam, Hrvatske, Slovenije, Bosne, Crne Gore, Makedonije, totalno me ne zanima, Mađarske, Rumunije, mislim, možete me to ne interesuje. Znači, ovdje je poenta samo o snazi državi, državnom odgovoru, znači, reciprocitet, ja tebi, ti meni, ništa više, znači, ne, a to što je on pevao, pazi, to je, znaš, to je sad i što je on izjavljivo, naravno, postoje, znaš, da je za vreme rata je bilo raznorazne vrste propagande, pa sad nešto treba verovati, ne treba verovati, sad nećemo ulaziti u to, neću jedan u sud, ima ko će da sudi, svima nama, jel tako, na kraju. Ali kažem, ne treba ići, to je meni glupo, jer onda kako tako nastupamo sa tim stavom, onda smo isti kao i oni. Jer on nije, znaš, on nije zabranio Ani Bekuti zato što je njena pesma loša. I malo dobrih pesama, daleko od toga, nego zato što je skipevač ili keb. Ja se slažem s tobom, ali ja sada, da se ispovedim ovako, ja sam, znači, bio 10 godina voditelj radio programa Glas Ravne Gore u Melbourneu. Taj program je bio ubedljivo najdesniji, najnacionalniji, najčetničkiji program na planeti. To je bila ono ekstremizam totalni. I ja se dobro sećam, pazi, da sam ja jednom pustio na tom kanalu pesmu Šabana Šajlića i to se pesma zvala Zemljo moja, koje je Šaba naravno posvetio dijaspori da bi uzeo nekih para odatle. I ono Zemljo moja, otišao si, znaš one tekstove kao otišao sam, a teško mi, a tebe sanjam i tako dalje. I posle toga mi imamo sastanak one uprave koja je bila jednomesečno i naravno ja sam tu bio žestoko napadnut zašto sam Cigani napustio da peva na srpskom radio programu. I ja sam tu kad sam vidio da sam usamljen koji je ostao totalno, ja sam rekao dobro braćo, izvinjavam se, nisam znao, neće više Ciganin ovdje da zapeva i to je tako. I onda smo imali taj srpski nacionalni program gdje nije mogla peva, ne daj Bože, Lepa Brena, na primjer, ili Nino, ili tako neki koji su muslimani, ja se slažem s tobom, ajde sad nema veze, ali to je sad diskusija. Ali zavisi od tog programa, mi smo tako pravili kao što, i to ti isto, mi smo tamo u tom Melbourneu imali hrvatski program gdje sigurno nije moglo se desi, a teoretski da se desi da neki Srbin se pusti, kao što ni na onom muslimanskom programu isto nije moglo se desi Srbin, što ti kažeš reciprocitet. Kako oni, tako mi i tako se podelismo. Da li je to dobro,
ili nije, verovatno, evo ti, Vesna Pešić i, i možda Nataša Kandić neće da se slože sa mnom, jel tako? Ali ja ostanem pri tome da to što smo radili i kako smo vodili taj glas Ravne Gore, da je to bilo u redu i da ružno je po meni te ljude možda prozivati i vređati koji nisu naše nacije ili nešto da govoriš protiv njih, ali da ih ne puštaš da ti oni pevaju u programu, to je po meni sasvim u redu, zato što smo takav program nastavili. Zašto mene zanima, vidi, mene zanima jedna stvar, recimo, ajde sad kažeš, sam ti rekao, ne bih pustio zato što oni su šta urlaju, ali gledaj, ajde sad da budimo realni, šta, pustio bi Lady Gagu, ona ti nije kič. Pa dobro, nisu tamo pobazi, nisu mi ništa, ne, to isto tako nije bilo ni engleski. Znači, tamo je čak bila frka jednom kad sam ja i to u mlađim danima pustio pesmu da se udvaram nekoj devojci i pustio sam Đorđa Balaševića. I opet, tamo je opet ustao neko i rekao zašto ovog panonskog govnara, Bože me oprosti, eto tako ga nazva, ali opet su me te pesme neke lepe, lirske, prijatne, ali opet ni on, kažem ti, kasnije nije mogao, ali to je druga stvar, da ga razumeš, mi smo smatrali da je to jedan srpski nacionalni program i da treba neko da zasluži da bi na tom programu pevao, ali opet, kažem ti, pustimo ajde sad da završimo raspričali smo se sa nečim i meni ideš, stani, moram se nešto, znaš, ja razumijem tvoj stav, ali jer ti meni hoćeš da kažeš da i ti puštao i podržavao recimo lepog Miću sa onim mrtva moja rodbina iz groba jer mi lepo stoji crna garderoba, da li me zezeš? Pa dobro, mi smo to non stop puštali, ja sam puštao pesme sve džamije u oblate, kelete, tata sločina, cizrata i tako dalje. Ali gledaj ovu sad stvar. To je umjetnost koju mi treba da gajimo, a nemoj da se zezamo, mislim. Pa dobro, to je bilo uvjerata, moramo da... Ali gledaj sad ovu sad, molite. Šta ćemo da slušamo lepog Miću, pa nemoj se zezamo, mislim. Ali gledaj ti ovo, ali gledaj sad. Ali zato smo mi puštali Slavoja iz Mrčajeveca Miroslava Ilića. On je bio tu, čak često je pevao. E sada, Slavoj iz Mrčajeveca, Miroslav Ilić, u vreme druga Tita, tad je UDBA organizovala tamo u Melbourneu, na primjer, gostovanje. Dolaze jugoslovenski pevači, voditelj programa je Mića Orlović i tu dolazi Sate Tisović, ne znam, Duško Lokin, onda Miroslav Ilić, Rokeri s Moravu i to se pravi, jel tako, veče jugoslovenske muzike. I tu se sad veliki broj ljudi skupilo, jer tih Jugoslovena tamo mnogo više bilo nego Srba. I onda najveća hala, tamo 3000 ima, i sada Miroslav Ilić uzima mikrofon i kreće sa pesmom Lepo ti je Zagorje zeleno. Miroslav Ilić. Lepo ti je Zagorje zeleno iz Mrčajevaca. I u tom momentu se desi da zazvižde, zamisli nekoliko njih iz publike, a Miroslav Ilić uzme mikrofon i kaže kome se ovo ne sviđa može da izađe napolje i naravno ogroman broj tu ljudi zaplješte ovih Jugoslovena. Znači, Miroslav Ilić je bio jedna džukela koji nikad nije teo, posle kad je gostovao u crkvenim salama, on nije teo peva nacionalne pesme, ne četničke, nije teo da peva uopšte Srpska se truba sa Kosova čuje ili tako nešto, nije teo da peva. I onda mi njega puštamo na radio programu, evo sad će Miroslav Ilić, razumeš, a ne puštamo sada Šabana Šaulić, na primjer zato što je Šaban ciganin, a ovaj je naš Srbin. A ovaj je Srbin, razumeš, i manje nego što je Šaban sigurno, jedna govnara kakav se ne rađa. I kažem ti jednom, ajde možemo da napravimo sljedeći put i veselu temu, možda će da bude istušanija, jer ja sam na tom radio programu između ostalog intervjuisao sve moguće ove likove sa estrade. Apsolutno sve, Dara Budambugonara, Snežana Babić,
ne znam ko je sve dolazio, pazi, kogod je dolazio, on je dolazio kod nas na radio da ga reklamiramo za pare. Kako bi ti rekao, menadžer dao ovo, mi kažemo, evo došla je Sneki Babić, ima koncert u Crkvenoj sali, kako si Sneki? Sneki kaže da ona voli jako dijasporu, više od svega na svetu, i palimo narod da dođe na taj koncert. I onda sam se upoznao sa tom dijasporom i sa tim likovima iz tog društva, i onda, pazi, ta dijaspora, ne kažem dijaspora, nego ova estrada, i onda ta estrada nam je dno dna. Dno dna, to je talog ovog društva, talog, najgori narod, najgori ljudi koji postoje, to su ti sa estrade, to sam ih lično upoznao, lično razgovarao, vidio šta rade, ne sad pričale ni tetka, pričale ni komšenica. Tako da, na kraju ovi Hrvati što su ih oterali, i tu Anu Bekutu i ovog Kojića Kebu, pa da ti kažem, Bože me oprosti, ne da su zaslužili, nego ne bi trebali da ih puštamo ni kod nas da pevaju, a ne samo u Hrvatskoj. Duga je to priča. Ali eto, mislim, odosmo mi u neku temu sasvim drugačiju, nekom drugom putu, prilikom, i o tome ćemo da pričaš. Ja moram te pitam nešto drugo za kraj. Ima jedna tema koja je već vidim obrađivana na nekim drugim medijima, a meni je jako zanimljivo, a desilo se da sam pročitao između ove dve nedelje. A to je, ne znam da li si čitao, ja sam čitao, pa i pogledao sam onaj snimak razgovora onog novinara New York Times s onom veštačkom inteligencijom. Ne. I onda mi je to bilo jako zanimljivo, u stvari dokle je sve to stiglo, da on ima neka osjećanja, ali tako ranije bilo koje te mašine ne mogu da imaju osjećanja, nekako... Znači, meni to bilo jako zanimljivo, i onda sama njegov ona iskaz, kad ga ovaj pitao šta bi ti uradio kad bi hteo nekom da naudiš, da je on lepo rekao, ja bi uradio ovo, zavađao bi ljude i tako dalje. I to nam govori negde ono što, čini mi se, da se do sad se krilo, a mi smo to nasluđivali, da je zapravo mnogo daleko otišla ta istraživanja vezana za tu veštačku inteligenciju, generalno za sve te androidizaciju čoveka. Jednostavno, kakav je to stav u tom pitanju, jer meni je onaj razgovor onako bio, moram da priznam, nije mi bio prijatno da čitam, znači, posle da slušam taj bio snimak, nije mi bilo nimalo prijatno, jer jednostavno ti vidiš da, bez obzira što slušam komentare, pa kao, to je mašina, pa da, mašina, ali sve što jedan kompjuter može i što se programira, neko drugi može da hakuje, znači, to je ono čuveno pravilo, ako neki ludi haker dođe i ne znam, naredi tako nekoj mašini da uhvati, da ne znam, pobije pola planete ili što god da uradi, on će to da uradi, prosto ima tu moć, ovako. Kako je to stav po tom pitanju? Da li smo upet neku temu koju bi mogli da posvetimo par emisija, što bi ti rekao, ti pričaš kad praviš nešto, praviš te serijale. Ali mi ljudi koji smo stariji, često ne možemo da pratimo lako ove tehnološke, kako bi ti rekao, inovacije i šta se sve oko nas dešava, i onda se zaprepastiš šta je sve moguće na nekim mnogo glupljim primjerima sad. A ova veštačka inteligencija, njeno puštanje, kako bi rekao, u opticaj je po meni Pandorina kutija koja se otvara. Jer ti ako ovo nastavi ovako, a izgleda da ne da nastavi, nego je to već stiglo na neke nivoje, samo što nama nije to pušteno. Ti ćeš, znači, u nekoj blagoj budućnosti, kad zoveš, na primjer, lekara, da se ispričaš sa kompjuterom. Kad zoveš banku, ima da se ispričaš sa kompjuterom. Kad ti bilo šta treba, ovi će da budu toliko sposobni ti kompjuteri, da s tobom može, ako neko zove babicu, jer žena ima problema u trudnoći, njoj će to kompjuter sve lepo da ispriča. I to je po meni jedna horor priča, da ti u jednom momentu će da se izbuniš, pa nećeš da znaš da razgovaraš sa čovjekom ili sa kompjuterom. Jer ranije kad je to počelo, znaš, onda si imao te prve glasnove poruke, one su bile čak i smešne, pa je glas bio smešan, pa ne možeš da se snađeš. Međutim, to napreduje strašno napreduje. Gdje je tu kraj? Ja ne znam. I kao što je Vladika Njegoš u Luči mikrokozmi govorio o tome da nas neka strašna vremena čekaju, pa sad da ne citiram sve, a znam na pamet, nećeš verovati taj stih, ali on govori o nekom čoveku sada koji dolazi u neka
iskušenja i vidi nešto novo, kao sad što je video, na primjer, ovu veštačku inteligenciju, i onda kaže Njegoš na kraju, on je tada sebe utopio u sna carstvo tvrđe i mračnije i na pozor strašnih snoviđenja. I ja čak ne mogu da zamislim, mi kad smo gledali, sećaš li se filma Odiseja u svemiru 2001. kad je to pre koliko 40 godina Kubrick režirao, a Stanley Clarke napisao scenario, gdje se govori o tome da super inteligentni kompjuter, jel tako, ta veštačka inteligencija, odlučuje da pobije posadu na brodu zato što je, kako bi ti rekao, malo prolupo. To ti je, eto tako da prepričam taj Odiseju 2001. I koja spada, jel tako, po mnogima u najbolje filmove ikada snimljeno. I onda kad si gledao to u to vreme, pre 40 godina, naravno da si samo pomislio da je to odličan plod mašte ovog pisca Stanleya Clarka, a da to nikad ne može naravno da se dogodi tako nešto. Međutim, posle toga, to je on prvi napravio, posle toga je bilo jedan film, sećam se, ja sam ga gledao, Demonsko seme. Pa je posle toga bilo koliko hoćeš tih filmova gdje ti vidiš, pa i ovaj serijal sa Terminatorom koji pokazuje da u jednom momentu kada se kompjuteri izuzetno razviju, kada ta veštačka inteligencija jako, jako napreduje, onda je moguće da i taj kompjuter sebe shvati da bi mogao da živi bez ovih ljudi i da bi bilo lakše, kao u ovom Terminatoru. Nije to nemoguće. I da taj kompjuter sada može i da pravi šta god hoće, sad može da rukovodi fabrikom, selom i da proizvodi šta hoćeš. Ne trebujemo ljudi. Može ti sad, ja sam sad zaprepašten, na primjer, time da već sad u Americi imaš kamione koji idu od jednog do drugog grada praktično bez vozača. Za sada imaju vozača koji tu sedi, onako ne vozi, nego sedi da bleji okolo da vidi da se nešto ne desi. Znači, mi idemo ka nekoj budućnosti da će roboti da voze autobuse i kamione, roboti će da nam se javiti na telefon i onda naravno uz pomoć veštačke inteligencije, i onda jednog momenta sasvim je logično, nije to neka kako bi ti rekao, neko lupetanje i neka inteligencija da ti isti kad sve to mogu i da nas klepe. Tako ja to gledam. Znači, ako sam te dobro razumeo, i ti strahuješ od toga šta nam vremena donose i da li ćemo sutra zrebeti ako upalimo mikrotalasnu revnu ili nešto već u tom od tih novotarija, da li će nas ubiti kao što je to prikazano Odiseji. I uopšte, no, ono što mene zanima, da li smo mi toliko otuđeni da je nama potrebno da pričamo sa mašinama? A to je meni pitanje koje s ovih dana muva po glavi, prosto i kakav je to um koji mora da nazove taj neki operativni centar, ili pošto je to onom pretraživaču Bing, znači da on ćaska sa mašinama. To me zanima čisto. Imaš ti neke odgovore? Znaš šta, sad je pitanje među ovim ljudima koji se mi krećemo oko nas. Ja se sjećam kad sam imao kad sam išao na neke predavanje iz psihijatrije, pa onaj tamo kaže gledajte na ulici, jedan, dva, treći je psihopata. Jedan, dva, treći je psihopata. I onda ti isto primećuješ da je najveća epidemija koja će da bude u svetu, koja se predviđa u narednim godinama, a već je počela, to ti je epidemija depresije. I depresija ti je bolest koja će da ovlada planetom. Ja sam se sada, na primjer, zaprepastio da sam čito, pojavio se, jedan tip je ovdje u Srbiji, ti je antidepresente. I on meni kaže, možda mi kažeš kakav je ovaj antidepresent? Pita me čovjek, stariji. Ja odem sada na Google, upišem ime tog antidepresenta i tamo piše da je to najnoviji antidepresent, ne najnoviji, zadnja ova, kako bi rekao, generacija u zadnjih 10 godina napravljen, i kaže to je najpopularniji antidepresent
u Americi koji se popije, sad da ti kažem, u milionima je broj, koliko se sad sam zaboravio da ne lupim, ali u milionima se meri koliko se proda tog antidepresenta u Americi. I sad ti ako možda zamisliš planetu našu, jel tako, ili našu zemlju, evo konkretno Srbiju, pa mi u Srbiji imamo 2/3 ljudi najmanje koji su ili na lekovima za smirenje, ili na alkoholu, ili na nekoj lakoj drogi. I onda kad imaš taj broj ljudi koji su, kako bi ti rekao, ajde da kažemo, psihički bolesni, i depresija je psihička bolest, i sada kad onda on ima okolo veštačku inteligenciju i kompjutere sa kojima može da se reže, znači to je kombinacija strašna. Što ti kažeš, ovdje imaš ljudi i jako mnogo usamljenih ljudi koji ima ogromnu potrebu da sa nekim priča. I sad ti imaš masu ovih psihijatara koji ti pričaju o svojim pacijentima, da oni čak i ne dolaze, dobar deo imaš pacijenata koji dolazi kod psihijatra ne da bi sad mu izlečio neke traume ili fobije, nego zato što nema ko da ga sasluša, nema kome da se izjada, nema s kim da popriča. I taj čovjek ode u stvari kod psihijatra, izjada mu se i sve mu kaže, ovaj mu kaže, ajde nemoj ovo ono, i to je sve što je uradio, nekako nekog je imao da mu kaže. Jer sad taj isti će u budućnosti imati mašinu da mu to koristi za to. Pa će da zove kompjutera, da se sad ispriča sa ovim kompjuterom, da mu kaže svoj vuku, i što je najgore, ovaj će sad odande da mu da neko rešenje. Nažalost, imamo tu gadnu kombinaciju mnogo bolesnih, otuđenih, usamljenih ljudi i s druge strane izuzetno naprednu tehnologiju, ovu kompjutersku sa veštačkom inteligencijom, i to kad spojiš jedno sa drugim može da dođe do, kako bi ti rekao, ozbiljnih nekih poremećaja i nekih ozbiljnih posljedica, ali daj Bog da će to nešto i da se promeni, da će neko to da uvidi i da će to da zaustavi jednog momenta. Ja ne znam, vrlo neprijatna tema ova cela za razgovor, bolje o tome mnogo i da ne pričamo, da možemo mirno da spavamo.